da će biti lako. Neće, ja već imam, nisam od juče, ni na ovoj poziciji, ni u vlasti, još manje u politici. Ono što mogu vama da kažem, ja ovo u svom životu nisam video. Ja ovo nisam sanjao da je moguće da ću videti i da ću doživjeti. Znači, ja sam prolazio, bio svedok velikih pritisaka i oko Briselskog sporazuma, oko mnogih stvari. Ja ovo nikada nisam video. Suočavamo se sa do sada neviđenom histerijom, sa nečim što ne znate kako drugačije možete da nazovete, sa tim da niko nikoga ne želi da čuje, a kamoli sasluša, u kojoj je pretnja jezik svakodnevice, po svakom pitanju. To je brutalna pretnja, sve granice su pređene. Diplomatija više ni u čemu ne postoji. To je samo ko će brutalnije da prenese poruku. I u tim uslovima naše je da pokušamo da sačuvamo svoju zemlju i da sačuvamo naš narod. Moja molba za vas je da, jer svuda tamo gde ima naše crkve, tamo ima našeg naroda. I bez naše crkve teško da bi to našeg naroda i van granica Srbije moglo da opstane. I zato vam hvala na posvećenom radu, na velikom trudu i ljubavi koju pokazujete prema našem narodu. To je da nam pomognete da svi ljudi razumeju težinu pozicije Srbije, da svi budemo zajedno, da pokušamo u ovim teškim vremenima da budemo jedinstveni. I vi ste imali važne razgovore prethodnih dana, želim vam svu sreću i uspeh, jer su nam potrebni najbliži odnosi sa makedonskim narodom i sa svim drugim narodima. I zato vam želim mnogo sreće, mnogo uspeha i onoliko koliko mi možemo da pomognemo vašim eparhijama, na bilo koji način mi smo to uvek spremni da učinimo, ali uvek više pomažete vi nama nego mi vama.